nađemo i da im kažemo celom svetu da smo dobri komšija. I sve oni koji su živjeli dobro ljudsko biće. Jer komšija je... Dobri komšije i nadam se i u buduće moje goste i prijateljicu i prijatelja koje su na neki način mi malo pre rečene. Da mi ni danas nemamo instituciju. O, Bajda mi govorio o toj našoj saradnji, koja neprekidno traje 9 godina i